Evo ovako, posle ove rezolucije o Srebrenici, interesuje me vaš stav kao autora nekoliko knjiga iz oblasti hibridnog rata, odnosno rata u kome se koriste maltene samo nenasilna sredstva, mada koliko su nasilna, odnosno nenasilna, to je već relativno. Šta nam možete reći vezano za usvajanje ove rezolucije? Pa, znači šta, prvo to nije, u hibridnom ratu nije samo nenasilna sredstva, znači po definiciji tu se koriste i snage za specijalne operacije. Nije frontalno, nije, što bi rekli Rusi, opšte vojskovo, znači nisu regularne jedinice u pitanju, ali se i takako koriste specijalne snage, znači to su ili diverzanti, kao što je u slučaju Severnih tokova 1 i 2, ili za atentate određene, ili za ono što se zove pojedinačni teror takođe, ili navođenje na teror. A rezolucija u Srebrenici, pa ja pravo da kažem, nisam baš siguran što se svi, barem u mom slučaju, što se toliko oko toga uzbuđujemo, jer posle 2,5 godine rata u Ukrajini poprilično je jasno da je ceo međunarodni poredak otišao u prošlost. Pravni poredak. Znači, ako smo mi pre jedno 5-6 godina mogli da se nerviramo zašto je potpisan, ne znam, ovaj sporazum, onaj sporazum, sad pre koliko vremena je bio ovaj Ohridski, na primjer, pa sad je potpisan, nije potpisan, to je bila tenzija velika, pa ne znam, nije potpisan, ali klimano glavom, pa ne znam, posredno se priznaje kao potpis, i to je sve imalo smisla do početka rata u Ukrajini. Sada, posle 2,5 godine rata u Ukrajini, sam predsednik Putin je izjavio da se sprema Nürnberg 2. Rusi o tome ne govore previše, to se ne potencira, ali potpuno je jasno da, i posebno posle posete predsednika Kine, Xi Jinpinga, Rusiji, koja je i završena sa porukom gradimo novi svet. Svi sporazumi koji su bili odlaze u prošlost. Znači, ako je Rusija se povlačila 20 godina i 20 godina je trpela širenje NATO-a u talasima, ako je pokušavala da se nekako dogovori sa međunarodnim organizacijama, sada ako pogledamo šta je činjenica u ovom trenutku, znači to je da sve međunarodne institucije, počevši od Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, pa preko Međunarodnog monetarnog fonda, Svetske banke, Olimpijskog komiteta, u onom momentu kada je ruski kučići su izbačeni sa takmičenja za najlepše kuće, sve to gubi smisla. Znači, očito je da ovaj rat neće se završiti time što će da se sve vrati na svoje i da se na neki način postigne dogovor da se Rusija, na primjer, vrati u nešto. Mislim, kako sad može da se vrati posle ovih olimpijada, posle svih ovih takmičenja, posle ovih poniženja koje je Rusija pretrpela, da ne sme da istakne svoju zastavu, da ne sme da istakne svoju himnu, da ne smeju da igraju pod svojim imenom i tako dalje. Ja lično mislim da je to sad sve ostalo pitanje vremena, znači jer će sve to morati da ide na reviziju. Ujedno i svi ovi sporazumi. Znači, mi smo isto ustuknuli i nekoliko puta i svašta je potpisivano i tako dalje, i ja sam isto, naravno, nije prijatno, i mi smo svi kao bili revoltirani, i sada smo. Ali mora da se kaže da najverovatnije da sve to ide na reviziju. Znači, i ja sam evo pre neki dan sa svojim sinom razgovarao, baš me nešto pitao, i pitao me, on je rođen 99. baš kad je završen rat, i pitao me za Kumanovski sporazum, i ja mu sad kažem, pa dobro, ali rekao, i taj sporazum će ići na reviziju, to sve ide na reviziju. Znači, sad više, sve što je bilo, znači, u decembru 2021. Rusija je predložila konferenciju o novom međunarodnoj konfiguraciji bezbednosnoj, gde bi se
Ali to nije bila priča o Ukrajini, tada je bila, i oni su jasno rekli da sad više nema razloga da se razgovara samo o Ukrajini, jer su oni popuštali i taj NATO pakt je od Trsta stigao do Konstance tamo. To je ogroman napredak za NATO pakt i to mora sve da se vrati na svoje. Znači oni su tada rekli da se vrati minimum na 97. godinu. Znači sve to mora da se revidira. Ujedno i znači Bond stil koji nije postojao 97. Mi smo to nekako čuli i prešli preko toga, ali očito je da to neće moći tako da se završi, a već da se ne govori o ideji Nürnberga 2, gde će svi ratni zločini biti procesuirani. I procesuiraće ih pobednik u tom ratu. S obzirom da u ovom ratu, da se ne lažemo, s jedne strane je kolektivni zapad, a sa druge strane su Kina, Rusija i BRICS, i velika većina sveta, pa onda možemo da pretpostavimo u kom pravcu će ići taj dogovor. Tako da ja nešto, da budem iskren, nisam, za razliku od većine ljudi koje poznajem, nešto sad mnogo iznerviran i tako dalje. To je ono što smo očekivali. To je više iznenađenje za proevropsku vlast u Srbiji. Znači, tamo ja ne gledam televiziju, ali sam video neko ko isrčeka onako na YouTube-u, gde oni, ne znam, su na ivici plača ili nešto se nerviraju i tako dalje, ali mi koji ne živimo od grantova sa zapada, mi koji ne živimo od nekih donacija, nego nam je drugi izvori prihoda, znači nekako radimo nešto da bi zaradili neku koru hleba, nismo ugroženi mi Srbi time. Mislim da je čak i dobro da dobar deo ljudi vidi ta Evropska unija koja se stalno pojavljuje kao neki merodavni, kao neki sistem vrednosti, kao neki referentna tačka u sistemu vrednosti, da se vidi da su nam to neprijatelji. Mislim, ima dosta nas kojima je to odavno jasno, a ima ljudi kojima to nije jasno i sad evo u ovom trenutku oni bi mogli da se malo zapitaju. Ja se uvek setim, pravo da vam kažem, pre jedno godinu, dve dana, sad se već i ne sećam, bilo mi je vrlo onako simpatično kad je Ana Brnabić izjavila ovo nije Evropska unija u koju ja verujem. To mi je bilo jako, žao mi što nisam sačuvao taj snimak. Prvo Ana Brnabić u nešto veruje, a sad se razočarala. To je jednostavno otrežnjenje. A da je deo hibridnog rata, jeste, mora da se prizna, zato što u hibridnom ratu se koriste razne vrste i jedan od načina delovanja je i diplomatska aktivnost. Ona nije samo putem rezolucije, ona je i putem umreženosti diplomatskog kora, i putem pritisaka diplomatskih, i putem međunarodnog javnog mnjenja, i međunarodne akademske zajednice i tako dalje, i potpuno je logično da se... Jer ona, u ovom slučaju, sama hibridnost njena nije u tome da je ona doneta. Prvo, ona nije doneta većinom, to mora da se kaže. Drugo, ono što je suština da, kad se donese takva rezolucija, ideja je da se ona koristi dalje za nešto. Znači, da se na osnovu nje obrazlože neki postupci koji će doći. I oni će najverovatnije doći. Mislim, mi vidimo da je došlo vreme da je Zapad odlučio da otvori verovatno još jedno žarište, najverovatnije. Čak mogu da kažem da u tom slučaju mi smo odlično postupili. Znači, koliko je to moguće, borili smo se, uradili sve što je do nas. Kada dođe do zaoštravanja, mi ga nismo izazvali, nismo namerno išli na to, nismo svesno pokušavali da pogoršamo situaciju da bi što pre došlo do toga, ali ako već dolazi do toga, šta da radimo sad, to će morati da se... Čak je dobro da smo to odužili što više. Znači, sad, kojom će dinamikom to dalje se razvijati, to je već pitanje. Znači, to sad već zavisi i od situacije unutrašnje političke i od ovih izbora koji će doći sad
2. juna i od toga da li će, koliki će sredstva biti bačena na ovaj drugi deo hibridnog rata, u stvari to je suština te rezolucije, a to je znači ono što kaže profesor Andrej Manojlo, da ono što je su ranije bila obojena revolucija i meka sila, to je danas hibridni rat. Jer se ovakve stvari prave kao uvertira u neko, po znacima navode, opravdano nezadovoljstvo. I mi smo to već videli da je ovaj Đilas odmah izjavio kao, ne znam, da treba ovaj Vučić predsednik da ostavku, da treba njega izabrati, da... Znači, odmah se je našao neko ko je se ponudio. I to će verovatno biti neki šlagvort da se onda nešto pravi neki problem u junu mesecu sad. Ali već od toga ne možemo pobjeći, mislim, to bi se ovako onako desilo. Sad, da li je u pisanju rezolucija, da li će, ne znam, diskvalifikovati Čavića, da li plivača, da li će, ne znam, neku našu sportistu, da li će nešto drugo uraditi, ali ovdje je pitanje tendencije, znači jednog narativa. Tako da svakako, da, ona je deo hibridnog rata i ono što je problematično, što hibridni rat za sad nema, sem generalnih postavki, nema konkretnih planova. Znači, za sve ostale jedinice, na primjer, ako se sad proučava nešto, pa se uzme, na primjer, oklopne jedinice, pešadija, avijacije i tako dalje, postoje neke pravila, postoje procedure, postoje standardi, postoje neke planovi kako se obično, ili se postoje preporuke kako se prave planovi za upotrebu tih jedinica. Dok ovdje je to još uvijek sve u razvoju i znači ima raznih faktora i sfera gdje se to koristi i one se prepliču među sobom. Znači, onaj deo koji mi, na primjer, uopšte ne vidimo, to je na društvenim mrežama. To je menjanje reputacije određenih političara, reputacije određenih državnih organa, reputacije određenih nacionalnih simbola i tako dalje, pa prelivanje svega toga u realni svet, na primjer, putem nekih obojenih revolucija ili... Mi to imamo sad, na primjer, u celoj Evropi što se tiče pravoslavlja. Znači, to nikakve veze nema, znači, to su... Pravoslavna crkva nije politički faktor, ali evo, vidimo da se ona vrlo uspešno koristi u hibridnom ratu. Tako da, eto, to je osnovna uloga te rezolucije. Mi ovo na površini što mi vidimo, to je, eto, za opštu upotrebu, da mi vidimo da da dobro će doći da se jedan deo naroda koji je bio možda još delimično evrofanatičan da se otrezni. Ali to ne znači da ona neće biti korišćena dalje sada. Znači, mi smo imali pre 2 godine, 2,5, ko se seća otprilike, 2 godine, tu negde u leto. 2022. je Evropska unija donela, Evropska unija, da, je donela odluku, rezoluciju takozvanu, isto ovako rezolucije, Evropski parlament, kojem je osudio Rusku pravoslavnu crkvu i Srpsku pravoslavnu crkvu. Rusku pravoslavnu crkvu kao emitenta ruske politike, agresivne, a Srpsku pravoslavnu crkvu kao emitenta interesa Ruske pravoslavne crkve na Balkanu i konzervativnu organizaciju.